Čokoladno mleko Moja kravica je jedan od najvoljenijih brendova na tržištu. Obožavaju ga generacije, a ono je rešilo da modernizuje i redizajnira svoj izgled. Naš zadatak je bio da to isto učinimo sa komunikacijom. I zato smo kreirali Čoko mleko interaktivne bojanke. Ovo malo iznenađenje je sačekalo sve kupce na pakovanjima čokoladnog mleka Moja kravica. Sve što je bilo potrebno jeste da se skine aplikacija i oživi crtež. Roditeljima se svidela naša ideja, a klinci su bili oduševljeni. U samo prvoj nedelji kampanje više od 5000 ljudi je preuzelo aplikaciju i skoro svi oni je ocenjuju sa četvorkom ili peticom. Preko 160.000 ljudi je došlo u dodir sa našom bojankom, a društvene mreže su preplavili postovi oduševljenja. I kada bi bilo moguće meriti ljubav, Moja kravica bi sasvim sigurno saznala da je posle ove kampanje postala još voljeniji brend.